Jabuka je završila cvetanje i sada u ovoj fazi je najviše osetljiva na čađavu krastavost. Tek formirani plodovi su jako nežni i podložni infekciji, a ne treba zaboraviti da lišće i dalje može biti zaraženo. Za zaštitu tek formiranih plodova i listova u fazi završenog cvetanja preporučujemo novi fungicid Reviona. Reviona je savremeno rešenje protiv čađave krastavosti. Zahvaljujući svojim jedinstvenim osobinama, Reviona ne zavisi od temperaturnih uslova. Odlično deluje i po hladnom vremenu kao i pri višim temperaturama. Uz ovo, Reviona osigurava i dužu preventivnu zaštitu. Izuzetno je postojana na spiranje kišom, pa i u slučaju obilnijih padavina pruža dodatnu sigurnost. U dozi od 2 litre po hektaru, Reviona je pravi fungicidni odgovor na čađavu krastavost u ovoj fazi. BASF. We create chemistry.